Alo, to su mi lične stvari, treba da mi date fotku. Ne, no, mislim samo da mi date, što je ovo? Jo, jedno fotku. Vučićeve demokratije. Evo je Vučićeva demokratija. Najveći izdajnik što postoji u ovoj državi. Hoće li mi neko izdati potvrdu za ovo što sam ja? Hoće li mi neko izdati potvrdu za ovo što sam ja? Daju zapis, ovo su meni otkali sada moje stvar. Mi samo rekao što sam oni postupi. Komunalno ističe. Tako je, imam to ovdje. Dobro, vi ste tamo, ali nadam se da ovo bilo razbojništvo da mi ovo ovako odpada. Krađa! Ovo je razbojništvo da će otići u komunalu. Vidite, jer vam treba moje dokumente. Imaju sve oni. Imaju oni sve. Da, da se vidi, razbojništvo. Izvolite. Znači, rekao sam vam, vi ćete morati da odete za njih samo da.